i kao dirigentu i kao znam otprilike kakve su očekivanje i kakva je tradicija ovde kod nas. Znači, u prvom redu jedan veliki orkestarska numera dolazi na početku, a to će biti ovog puta uvertira od Rossinija iz opere William Tell. Zatim od Čajkovskija Polonez i u međuvremeno imamo ostalih orkestarskih numera i naravno operske arije, kao što već to tradicionalno. Srećen sam neobično što smo ipak uspeli da održimo i očuvamo tradiciju novogodišnjeg koncerta. Ne zato što je to nešto posebno važno, nego vidjeli ste i sami, Subotičani ipak vole da vide šta se u njihovom gradu radi. I kada vidite ovako nešto i kada čujete ovako nešto, onda smo zaista toliko bili, da kažem, ne znamo da to nešto odvije u našem gradu i da postoji i da doživljaj. Mislim da je to danas onako nekako došlo na svoje, reakcijom publike, bisevima, evo, bukvalno skoro 2 sata smo svirali.